već godinama pokušavamo da, dakle, pomognemo školama. Svesni smo da i oni imaju male budžete, da tu nema dovoljno para ni za one osnovne aktivnosti, pa eto, kao mi priskočimo u pomoć da nešto uradimo normalno o našem trošku, a nama je najjeftinije kada mi sami izvodimo radove, dosta tog materijala imamo, negde se skinulo, nešto popravimo, nešto doradimo. Tako da stvarno nema škole gde nismo radili. 8. septembar smo ove godine radili dosta, postavljeno one klupe, napravili ono zelenilo, navozili onaj humus, gimnaziju smo nešto radili, trebamo opet ekonomsku školu, trebamo dosta raditi. Bili smo u školi Vuk Karadžić oko svog onog sređivanja, evo hoćemo sad ovde da uradimo tu rasvetu. Nije baš nešto normalno da škola bude u mraku. Imamo mogućnost sa onim sijelicama, sa onim banderama koje su skinute iz ulice Save Kovačević, imamo mi neke stubove, da tu postavimo nekoliko stubova, nekoliko reflektora i da, eto, probamo da osvetlimo. Kad se to desi, vidjet ćemo dalje to dovoljno, ćemo morati još nešto, ali evo, za sad smo planirali nekih 5-6 stubova da postavimo sa reflektorima i valjda će to biti dobro, imat će taj efekt koji sad smišljamo. Jel? Vi ste razgovarali sa direktorkom, tu su vaša tehnička lica, njihova, kad bi krenuli da radite? Pa verovatno tokom naredne nedelje, da što pre to završimo, da mi idemo na našim poslovima dalje, dakle to će raditi grupa koja radi gradsku rasvetu, ne bismo da ih ovde zadržavamo predugo, jer ima i u selima i u gradu puno toga da se radi, tako da tokom naredne nedelje bi to trebalo da bude, pa ćemo uveče doći da snimimo i da vidimo da ima taj efekat koji sad zamišljamo.